Ne bi se na toliko podrazila. Šta su radili, možda pa spavili? Hvala. Hvala. Neću, briga mi, da jeste da nije. Ma da. Bitao samo da znam, da zna da nismo mi te. Kogod je to rekao njemu na dušu? Ne pišemo malo da. Za mene ne pišemo. Za. Kaže mi da jeste da nije rekao njemu na dušu, ja znam da ja nisam ništa nikome ukrala i to. Da. Briga. Ova kola ni malo gazira. To pre 13 dana. Pa tamo u fabrici kad sam bio. Kako mi je žao što nikad neću sada će se nalazi onom, sa, onom kuti. Kunem ti se. Mi će opet to. Mi će opet to. Miš? Dobar, reću biti do daljnog. Aha. Da. Tugo moja suđena.